rekla sam da će sa nama ovog jutra biti pedagog Milica Vojić-Marković. Naime, razgovaramo na temu tehnika učenja. Školska godina je na samom početku. Studenti kreću tu za koji dan, pa evo mislimo da je pravo vreme da o tome pričamo. Milice, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali i hvala što pričamo o ovoj temi. Pa mislim da tema uopšte nije nešto obrađena ni na nekim možda nacionalnim televizijama ili možda ja nisam propratila. Ni roditelji, ni deca, da li iko ikad razmišlja o tome kako uči, da li pravilno uči, da uopšte postoje načini učenja? Pa generalno ja nikada nisam čula ni u školi, ja radim u školi, a ni negde na drugom mestu, da je neko nekad učio decu da uče. Prosto se nekako podrazumeva da deca znaju da uče. A to kako se podrazumeva znači da on sedne, uzme knjigu i nauči na pamet. Jest. I onaj koji bolje nauči pesmicu, taj bolje prođe. Bolje prošao. To nije učenje i vrlo im je teško da se prilagode sad nekim novim tehnikama učenja. U našoj školi se radi sa petacima. Odmah na početku, sada 1. oktobra, ja krećem sa njima, svako odeljenje će proći mali kurs radionica tehnike učenja. Znači, a mislim da možda nije dobro raditi sa prvacima? Zašto baš petacije? Kad pa, je neko pravo vreme ovo je, da se uputim pa, to? Moguće je da radimo i sa malima na drugi način, ali ovo je jedan dramatičan period u prelasku na jedan drugi način nastave sa više predmeta, sa većim obimom gradiva, sa komplikovanijim načinom funkcionisanja, jer moraju da se prilagode sa raznim stvarima i to je trenutak, meni se čini, da počnemo onako malo ozbiljnije da pričamo o tome kako sada da se prilagodimo tome i kako da odgovorimo na drugačije zahteve. Evo, rekli ste da u vašoj školi radite sa petacima. Da li je to praksa možda i u drugim školama? Ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam. Mi generalno imamo nekakav svoj... To nije nešto što ste obavezni po školskom programu? Pa ne, pa ne. To nije u školskom programu. Zapravo jeste u školskom programu koji mi pravimo. Ali mi imamo jednu onako ozbiljnu mrežu podrške učenicima. Ovo je jedna od stvari koja pomaže učenicima da bolje prođu. I evo, šta vi njima kažete kad imate te radionice? Šta najprije moraju da obezbede? Kakve uslove? Kako se mi počnemo u tim našim pričama, počnemo od tog jednog našeg uvodnog izlaganja, znači jednu prezentaciju kratko napravim gde im objasnim ovo što zapravo želim i vašim gledalcima da objasnim. A onda mi radimo, konkretno pravimo rasporede i konkretno vežbamo na jedan vrlo jednostavan način. A onda kad napravimo te rasporede, posle nedelju ili dve dana, mi raspravljamo o tome šta im je predstavljalo problem u realnom učenju njihovom, tako da oni praktično steknu jednu rutinu upravljanju tog rasporeda i plana rada i to je onda jako dobra stvar. Šta je raspored? Evo, vrlo ću jednostavno to da kažem. Šta je zapravo učenje? Šta mi zapravo podrazumemo pod nekim kvalitetnim i funkcionalnim učenjem? Pa to kad za kratko vreme, znači racionalno iskoristimo vreme i naučimo svoju lekciju, kad razumemo to što smo naučili, kad je to trajno zapamćeno i umemo da ga primenimo. Znači to znanje nečemu služi. Nije naučeno za pismenu vežbu i nije naučeno za odgovaranje kratkotrajno, nego ima neku funkciju i služi nečemu. A da bi uopšte ušli u priču o učenju, moramo te neke spoljne uslove da zadovoljimo, jer nam to ometa učenje posle izvesnog vremena. Dakle, moramo imati dobro osvetljenje u sobi, soba nam mora biti provetrena, mora biti neka adekvatna temperatura, jer kad je preterano toplo, mi spavamo, dremamo, kad je preterano hladno, onda drhtimo i koristimo energiju da se zagrejemo umjesto da učimo. Moramo da jedemo pre toga, ali ne da se prejedemo, nego da lepo, normalno jedemo, kvalitetno. Jer opet nam se spava, otprilike. Jeste. Moramo da smo naspavani, jer kad nismo naspavani, onda dremamo i nemamo koncentraciju. I moramo da naučimo sebe da do tog nekog perioda kad ćemo da počnemo da učimo, a prvaci su sad idealni za to, da imamo mali prostor u kome ćemo mi uvek učiti, znači to ne mora da bude radna soba i ne mora da bude radni sto, to prosto neko može da obezbedi detetu, neko ne može, ali može jedan deo svog stana da bude tiši kutak gde dete može da radi. I da dete, znači, u neko određeno vreme dana uvek radi na tom mestu. To znači da je steklo naviku da kad dođe tu više ne mora da
da razmišlja šta ja sad tu radim, nego prosto sedam tu, to znači to. Dete je vrlo važno da bude motivisano, da za kratko vreme uradi, da ne bude ono ja sam te naterao, pa sad te kontrolišem kao ajde to kao pesmicu pričaj. I isto tako je važno da naučimo dete da sedi za stolom, ruke, laktovi mogu biti na stolu, znači uči za stolom, ne uči na krevetu, ne drema za to vreme, jer ja to vrlo ovako plastično deci objasnim, pipnite dijafragmu pa vidite kako vam se dijafragma, u kom položaju nalazi kad ležite, a u kom kada sedite. Dakle, dete sedi za stolom i možda drži laktove na stolu, jel? Podvlači ono što radi, motivisano je da radi i napravilo je plan. Taj plan podrazumeva danas ću preći to za toliko vremena. To je bitno. Učimo ga da za određeno vreme, ovo ću uraditi za pola sata u redu to, i uneseš u taj plan. I sada, naravno da je jako važno da razvijamo motivaciju. Ona se razvija. Meni najčešće roditelji komentarišu zašto je teško da njihovo dete uči i kaže nije motivisano. Deca nisu motivisana da uče. Prosto kad učimo dete da uči, znači radimo s njim te neke stiče radne navike u nekom periodu prvog razreda, jel, kad pođe u školu, mi ga motivišemo. Motivišemo ga tako što ćemo pokušati da mu nađemo zanimljivosti u tome što uči. Pa ćemo napraviti taj raspored, 50 minuta ćemo raditi, ali ćemo 10 minuta imati pauzu. Kod malih je još taj period 30 minuta, pa pauza 10 minuta. Dakle, to je od velikog značaja. Od velikog značaja su. Od velikog značaja je učenje u delovima, jer prosto koncentrisati se u uzrastu osnovne škole je vrlo komplikovano, koncentrisati se na lekciju, recimo, od desetak strana. To može da potraje i sat i po, koncentracija tom detetu ne može da bude tolika. I onda je važno da radi celinu 50 minuta, 10 minuta pauza. Za to vreme on može da popije neki sokić, može da se prošeta, može da obavi telefonski razgovor, može da posluša malo muzike, da igra uz muziku. Dakle, dajte mi u tih 10 minuta, to je njegovo vreme da on super radi. Pre nego što se vratimo na motivaciju oko tih uslova, mnogi vole sa muzikom da uče, da li je dobro ili ne? Pa, zavisi od koncentracije deteta. Ako se dete koncentriše... Da li ona pospešuje koncentraciju ili je smanjena? Ja sa klincima, osnovcima, kad radim, njima muzika odvlači pažnju. Ona je jako dobra u terapeutskom razgovoru koji ja imam sa mojim klincima u školi. Kod mene uvek muzika i mi kad razgovaramo to njih jako opusti i oni prihvataju taj prostor kao svoj prostor u tom smislu. Ali kad učite i kad tek učite da učite, to je jedan proces koji nije lagan i nije mnogo, malo je bolan, jel? Dok vi naviknete da radite nešto. Tako da ja onda ih učim da sve što im odvlači pažnju treba da tog trenutka sklone. Odvlači im pažnju recimo kad uče u sebi, gube koncentraciju, ode im misao, sanjare nad tom knjigom. Ja im onda kažem čitajte naglas. Čitajte naglas zato što je vrlo važno. Učite tehniku čitanja, to je uvek jako loše u petom razredu, u nižim razredima još lošije. Dakle, tehnika učenja se takođe uči, jel? Tako što čitamo. Čitajte naglas, slušajte svoj glas i pokušajte da čujete sami sebe šta govorite. Kad čitate naglas, onda ćete shvatiti da postoje neki termini koje ne razumete. I onda ćete doći u situaciju da ne naučite zato što niste razumeli neku reč. Pa onda dolazimo do nekih problema u učenju, jel? Ajde, pokušajte da nađete šta ta reč znači. Pokušajte na internetu, pitajte roditelje, zovnite druga. Isto ih tako učim da koriste beleške. Još uvek škole funkcionišu tako što se hvataju beleške na času i to je jako dobro. Ono što je na tabli, dete prosto prepiše, ima uvid u to. Koristite beleške kad dođete kući, taj dan pročitajte te beleške, bez obzira da li taj predmet imate sutra ili ne. Smanjit ćete ono vreme koje vam je potrebno za učenje, jer je zapamćivanje onog što ste danas slušali, pa danas pogledali ponovo, mnogo veće nego kada to jednostavno odložite. Onda šta im još savjetujem? Dakle, vrlo je važno kad čitate da podvlačite to što čitate. Vrlo je važno. I kada tek ulazite u to da učite, imajte svešćicu pored sebe i beležite glavne misli. Znači, ne onako kako tu piše u knjizi, prepišete to. Ne. Svojim rečima izvedite rečenicu, kostur, kako bih ja rekla, te lekcijice.
poglavlja i svega ostalog, izvucite taj kostur i taj kostur će sutra kad se prestišavate biti osnov. I on će skraćivati vreme prestišavanja posle toga. I ono što isto tako morate da znate, draga deco, to je da odnos čitanja i prestišavanja je otprilike 20% vremena čitate, a 80% se prestišate. Šta znači prestišavanje? Ne pesmica, ne napamet sam naučio i pratim u mislima gde se šta nalazi i to, ne. To znači svojim rečima pokušate suštinu te lekcije da izvučete. To je najvažnija stvar, tu suštinu zapamtite. I to je tu suštinu kad naučite, izvucite u tu svoju svešćicu i podvucite je. Kad se prestišate, vratite se. Ja znam da postoje dva načina orijentacionog učenja. Jedno je kampanjsko, ono kad imate pismenu vežbu, treba da odgovarate, onda se sedne, učit ću dva dana i dve noći, vikend ću učiti. To je, zadovoljite tog trenutka potrebu da dobro uradite pismenu vežbu, ali ništa niste uradili za svoje znanje i za sebe, jer se za... uložili veliki napor, za kratko vreme ste nešto naučili, trajnost tog što ste naučili je toliko koliko vam traje ta pismena vežba. Znači, ciljali ste to. Onda ste se to zaboravili. Kad se sutra vratite na to, upamtili ste 20%, bačeno vreme. Dakle, učite onda kad vam lekcije nailaze, sa tim 50 minuta plus 10 minuta pauze, učite u malim celinama, znači velika lekcija može da se pretvori u male celine, jel? I da vas ne plaši. Naučio sam ovu celinu, pa ovu celinu, pa ovu celinu. I onda ćete za malo vremena imati znanje koje je trajno i upotrebljivo. Da se vratimo na onu motivaciju koju smo preskočili zbog muzike. Kako roditelji da motivišu decu da uče? Obično to rade pogrešno. Da ne pričamo o studentima. Obično to rade pogrešno. Tipa, kupit ću ti ovo, uradit ću ti ovo. Motivacija za dete je da ga naučite da samo sebe pohvali kad je prešlo to za određeno vreme kako je planiralo. Ja za 15 minuta ću preći ovaj deo lekcije i onda je to super, bravo, prešao sam, baš sam dobar. Jer deca uvek u glavi imaju, meni nešto nije u redu sa mnom, ja nešto sam glup, ja ovo nešto ne mogu da savladam. Moram ja da naučim dete da kaže bravo, vidiš da si dobar, vidiš da to može da funkcioniše, sjajno si to uradio, jako dobro si isplanirao. Ili, vidiš, možda si ovde malo promašio plan, hajde da ga korigujemo, sve može da se popravi. Moramo da ih motivišemo da shvate da ne postoje stvari koje nisu popravljive. Da jednostavno i kad dobije jedinicu, ta jedinica samo znači da sam ja danas nisam naučio svoju lekciju ili sam propustio ili iz nekog razloga nisam želeo to da uradim, to može da se popravi. Ne postoji stvar u školi koja ne može da se popravi. A koliko je kontraefektno, recimo, kada roditelj uči, obično sa tim manjim uzrastom, sedno da uče zajedno i onda krenu da grte? Pa sami ste govorili na to pitanje. Pa mislim, sve je, to je onda, ja onda dobijem to dete koje dođe kod mene da razgovara i kaže ja sam glup i mama mi kaže. Sva deca mogu, ja ne mogu. Prvo, roditelj ne treba da uči sa svojim detetom. On mora da u početku, znači prvom razredu polako ga uči da samo uči. Ali da ga kontroliš u smislu da li je učio, da li je naučio, ajde prestišamo se zajedno, ajde da čujem šta si ti to zapravo naučio, ali nikako da uči sa njim. Jer doći će trenutak kada on više ne može da uči iz nekog razloga. Kada se završava zajedno sa detetom? Pa imam ja takvih, imam ja i takvih i prijatelja i roditelja koji dođu i kažu ja stvarno više ne mogu da učim, a ona ima jedinice. Nema potrebe da roditelj uči, on je učio svoju školu. On treba da bude zapravo pomoć svom detetu, onaj vetar u leđa svom detetu, da ga motiviše, da kaže, znaš, to znanje koje ti stekneš, to je ta motivacija koju treba da dobije dete, to znanje koje ti stekneš tebi služi. Ono nije neupotrebljivo i nije za ocenu. Tu ima gomila stvari koje su jako zanimljive. I mi recimo u školi sad pravimo muzej iluzija. To je hemija i fizika. Pazite, znači, kako hemija i fizika mogu da budu vrlo zanimljive? Obično su da to predmeti gde su nam onako malo abstraktni, neprimenjivi u tom momentu. A mogu da budu beskrajno zanimljive i upravo sad kreće taj zanos među klincima kao idemo to da radimo. Eto načina kako i zašto da se uči. E, to je to. Dakle, nikako da ne grde u svakom slučaju. Nema razloga. Ako dete ne uči, ako ne radi, onda s njim dogovor pravite. Zašto ne radi? Hajde da sednemo da vidimo zašto moje dete ne radi.
Naravno, ja uvek imam odgovor na to, pogledajte priču sa telefonima. Roditelji drže da je vrlo važno da deca imaju telefone na kojima po ceo dan sede i gledaju to. Onda imaju problem sa vidom, imaju problem sa tehnikom čitanja. To kad vam klinci stoje u krugu i svak svoj telefon gleda, a ne razgovaraju, je za mene strašna stvar. Dakle, razgovor u tom uzrastu je mnogo važan. Učite svoju decu da razgovarate. I svi ti telefoni, ja naravno nisam protiv ni telefona, ni interneta, ni bilo čega, prosto to služi svrsi. Imaš gomilu informacija koju možeš da dobiješ, da naučiš, da pripremiš, da olakšaš sebi život, ali ne služi da zameniš virtualni život za realni život. Noćno ili dnevno učenje, san? San je u uzrastu i na kraju srednje škole jako važna kategorija i odraslom čoveku je san jako važna kategorija. Postoje dve vrste ljudi, dnevni i noćni. Lakše se koncentrišeš kad je tišina, kad niko drugi ti ne zvoni, ne odlazi, ne čuješ da se škreće po kući. Ima i takve dece, ali to su deca koja posle toga dremaju po ceo dan u školi. Jeste. Tako da prosto deci je intenzivan san vrlo važan i vrlo je važno pre ponoći da zaspe, jer samo u prvoj fazi sna oni se odmaraju. Kasnije ulaze u druge faze sna, to je prosto vezano za vreme i mozak se ne odmara na taj način. Jako mnogo mentalnih bolesti nastaje upravo zbog toga što nam deca menjaju dan za noć. Po celu noć smo ovde, a po danu spavamo. To nije nešto što treba da bude vezano za dete. Ukoliko, recimo, neko pokuša da nađe, razmišlja o tome, pa uđe na internet sad da pronađe neke informacije, recimo, koliko je pametno o svemu ovome što smo pričali informisati se putem interneta i usvajati možda... Ja negde generalno mislim da je dobro uzimati podatke sa interneta, naravno, uz zdrav razum, uz ogradu. Razmisli sam da li tebi to odgovara, je li to tebi prihvatljiva kategorija ili nije prihvatljiva kategorija. Imate puno stvari koje su blesave, recimo, na internetu. Internetu imate oni koji su racionalne, možete da ih primenite. Svaka škola ima stručnu službu, sve odgovore koje vas muče dobit ćete u stručnim službama. Intenzivno radimo. U našoj školi je, recimo, jedan od načina na koji mi pratimo da li nam deca rade, kako nam rade i sve ostalo. To što mi na polugodištu uradimo anketu sa svom decom koja su imala slabe ocene. I onda dobijemo pravu sliku zbog čega dete ima slabu ocenu. Nekad je predmet težak, nekad je dete imalo neke svoje porodične probleme, nekada je njemu to bilo sve dosadno i nije želeo da radi, nekada je razne razloge. Ali onda kada imate konkretno šta je to što je problem, onda mi sa roditeljima i sa detetom pronađemo za svako dete način kako ćemo to da popravimo, napravimo taj raspored i sve ostalo. I evo, kakvi su otprilike efekti? To radite već duži niz godine, ali tako u školi? Pa evo, efekti su tako što je, recimo, prošle godine u našoj školi nijedno dete nije palo, ali ne zato što smo poklonili ocene, nego zato što to dete jednostavno nismo ga pustili i prepustili. Nisi radio, pa nisi radio. Jedno dete nam je ponavljalo. Kod nas, mi smo ona, kako bih rekla, stroga škola u kojoj ima i toga da nam deca padaju i da ponavljaju. Ovo dete jednostavno iz svog nekog razloga nije želelo čak ni da dođe na čas na kome trebalo da odgovara. Dakle, rešeno napusti školu, sad to već... Da, ne puštamo ih da napuste školu. Nekih drugih službi, zadatak u saradnji sa vama, naravno. Jeste, socijalni centar, socijalni rad i druge službe. Pa evo, možda samo za sam kraj, možda neki savet. Nadam se da su dobro pratili šta smo pričali, jer zaista dosta toga imalo da se kaže. Ja bih rekla da nijedan trenutak u životu, čak i kad smo studenti, nije kasno da naučimo da učimo. Jer mi učimo kroz ceo život. I prosto, ako postoji želja da nešto promenimo, da ne koristimo silno vreme koje možemo da upotrebimo na mnogo bolji način i u šetnji, i s prijateljima, i na žurkama, zašto bismo ga iskoristili na to da sedimo i da gruvamo? Jer gruvanje nije učenje, to je potpuno pogrešan pristup.
imate stvari koje naučite i koje vam konkretno služe, zato vam služe škola. Dakle, redovno ponavljanje kad se dođe iz škole. Jeste, prosto glasno čitajte, svaki dan pomalo, napravite sebi plan. Danas od ustajanja do kasno uveče sam napravila raspored. U 7 ustajem, do pola 8 je doručak, posle toga radim. Matematika mi je 45 minuta pauza, ovo mi je 50 minuta pauza, ovo mi je sat i po, pa ću ga u 2 navrata raditi, pa pauza, pauza, sve pišeš. Kažu li deca da je tako lakše? U početku im je teško da naprave sve to, jeste, ali onda im je mnogo lakše. I onda pređu na jednostavniji način pravljenja nedeljnog rasporeda i mesečnog rasporeda i to onda ide lako. Eto, savjeta. Hvala vam na gostovanju. Lako je deliti savjete. Jeste.